Kakva lijepa fontana. I meni se sviđa, ali gdje je naša hrana? O ne, bolje da je nisam tražila. Sirova riba, fuj. A ja sam imala sreće, dobila sam pečeni marshmallow. Počni, Suzy, želim da te vidim kako jedeš to. Ali ja uopšte ne želim. Neću čak ni da gledam ovu ribu. Ima tako strašne oči. Već od pogleda na nju muka mi je. U redu, znam da nemam izbora. Moram što pre da završim s tim. Stavit ću što više čokolade da je ne vidim uopšte. Ne izgleda loše, ali i dalje neću da je probam. Verujem te, ali ipak moraš. U redu, uradit ću to. Nadam se da se neću otrovati. Kako si to uradila? Neverovatno. Fuj, ima još i kosti. Odvratno. Moram to baciti i zaboraviti za uvek. O, čokolada. Dobro, što je pored. Hitno mi treba nešto ukusno. Super, osjećam se bolje. Sad ti, Beci. Tačno, ja sam izboravila. Moj marshmallow se hladi. Bože, kako miriše. Sigurna sam da će čokolada učiniti marshmallow još lepšim. Izgleda vrlo ukusno. Moram da probam. Jao, topi se ustima. Ali zašto se tako razvlači? Jao, ne mogu da otkinem. Pa nekad si tako smotana, Beci. Daj da ti pomognem. Vuci jače, Suzy, zalepio se. Ups, preterala sam. Ali uspjeli smo. Dok Beci nema, mogu probati njen marshmallow. Upravo je, to je stvarno mnogo ukusno. Ne mogu da se zaustavim, super. Takva hrana mi se sviđa. Jao, izgleda da mi se nešto zaglavilo ustima. Šta to radiš, Suzy? To je štapić od mog marshmallowa. Jesi li ga pojela? Kako si mogla? Izvini, samo sam htjela da probam, ali nisam mogla da stanem. Gdje je naša hrana? Ne mogu više da čekam. Mislim da je ovdje. To mi se uopšte ne sviđa. Fuj, taj sir tako smrdi. Kakav užas. Emo, radi nešto, ne mogu to da podnosim. Znam, treba da napravim vetar. Nije loše, ali bolje da stavim štipaljku. To je najbolje rješenje. Sad mogu da probam sir dok se nismo ugušili. Nisam sigurna da će mi se svidjeti, ali moram da probam. Odvratno, još gore nego što sam mislila. Sad mi smrdi iz usta. Ostalo još malo, hajde, mogu ja to. Joj, muka mi je. Ema, što je s tobom? Ustaj, brinem se. U redu, neka se malo odmori. A ja ću pojesti svoju karamelu. Ema, zašto me plašiš tako? Mogla sam da se zagrcam zbog tebe. Ne diraj me, vidiš da sam zauzeta? Treba da polim karamelu sa čokoladom. Jedino što me sad brine. Ispalo je super. Vreme je da probam. Odlično. Karamela je postala još slađa. Super. Hej, Suzy, gdje ideš? Stani, odletećeš. Suzy, jel me čuješ? Gotovo je sad. Karamela, obožavam je. Stop, gdje sam ja? Ne razumem. O ne, padam. Šta je to? O, Suzy, zdravo, vratila si se? Šta je to bilo? Pomozi mi da ustanem. Imam bolju ideju. Hajde da te slikam i izbacim na Face. Sigurna sam da ćeš skupiti puno lajkova. Jel vidiš ovo, Suzy? Naravno, to je lubenica. Ti imaš lubenicu, a ja čili paprike. Šteta, ali šta da se radi? Tako je odlučila sudbina. Nikad nisam probala lubenicu sa čokoladom, ali sigurna sam da je to mnogo ukusno. Jao, ne možeš ni da zamisliš kako je dobro. Spremna sam da jedem da non stop. I ja bih voljela da probam malo. Žao mi je, ali poješću sve sama. To je previše ukusno da bih se delila sa nekim. To je to. Ostao je posljednji zalogaj. Super. Zadovoljna sam. Kate, sad ti.
Da, znam, ali bojim se da jedem svoje paprike. Čokolada mi je jedina nada. Mnogo se nadam da će me spasiti. Bojim se da rizikujem, ali nemam drugog izbora. Poželi mi sreću, Suzy. Jao, kako gorko, uopšte mi se ne sviđa. Jadnica, žao mi te. Gotovo, sad će početi požar, spremi se. Ne, nemoj, molim te. Gorim. Osjećam da me ovaj put čeka nešto ukusno. A mene ne, mrzim brokoli. Zrele jagode, znala sam da će imati sreće. Njen miris me izluđuje. Miriše na leto, super. Obožavam jagode sa čokoladom. Volela bih da sam na tom mjestu. O da, to je super kombinacija. Pogledaj kako lepo izgleda. Volela bih da lisnem bar jedno. Nemam reći da opišem taj ukus. Dobro je što imam još puno jagoda. Mogu da nastavim. Oduševljena sam, blago meni. Dođi kod mene, jagodice. Ne razumijem, gdje je nestala? Izgleda da je se rastopilo u našoj fontani i sad je roze. Super, sigurna sam da je sad još ukusnije. Sad ću da probam. Spremna sam. Nisam pogrešila, fontana je sad još bolja. Veoma sočna i slatka, baš kao što volim. Zavidim ti, Kate. Šteta što sve dobro se tako brzo završava. Sve sam pojela. Znači, sad je moj red da jedem brokoli. Izmislila sam nešto. Treba ga dobro politi čokoladom, a zatim sipati bombone. Tako sigurno neću osjetiti brokoli. Nadam se da će moj plan uspjeti. Dobro je što sam donela Skittles sa sobom. Wow, izgleda veoma lepo. To je to, sve je gotovo, mogu da probam. Molim te, nemoj da me izneveriš. Ne razumem. Jao, ne, to je odvratno. Fuj, želim da pljunem to. Šta to radiš, Suzy? Okreni se od mene. Izvini, nisam mogla da se suzdržim. To je bilo užasno. Opet moramo da čekamo. Kiseli krastavci? Jel se šalite? Ne podnosim ih. A ja mrzim limone. Ovog puta nismo imali sreće. To uopšte ne miriše lepo. Želim da začepim nos od ovog mirisa. Moram brže da stavim krastavac u fontanu da ne bih osjećala to. Stavit ću što više čokolade, možda će to pomoći. Joj, dalje izgleda odvratno, ali možda će ukus biti bolje. O ne, kakav užas. Povratit ću. Odvratni su. Nikad nemojte jesti krastavci sa čokoladom. Ne mogu ni da zamislim taj ukus. Jadan Kate, drži se. Ostalo je još malo. Sad ti, Suzy, srećno. Hvala, treba će mi sreća. Nadam se da će čokolada neutralizovati kiselinu. U suprotnom neću to preživeti. Izgleda čudno. Bojim se da probam. Ali moram. Jao, koliko limonovog soka. To je mnogo kiselo. Utrnuli su mi usta zbog toga. Ne sviđa mi se. Znala sam da će biti odvratno. Ne mogu da te gledam. Suzy, završavaj to brže ili će mi stati srce. Trudim se, Kate. Pa morat ću da ti pomognem i da se zabavim malo. Uzet ću kisele bombone i ponudit ću ih Suzy. Wow, slatka lizalica. Hvala ti puno, Kate. Konačno mogu da pojedem nešto slatko. Ali zašto opet osjećam kiselinu? Da li su me prevarili? Hitno mi treba nešto slatko. Iznenađenje. Izvini, mislila sam da će ti se svidjeti, Suzy. Wow, to je aparat za kotice. Super. Nemate pojma koliko je težak.
Ako se potrudite, aparat je vaš. A dok vi crtate, ja ću da probam kokice. Hoćete malo? Hvatajte. Ne mogu da se koncentrišem. Prestani, Jess. Crtamo. Ja to radim još sa 2 ruke. Sigurna sam da će tako biti mnogo brže. Ja nisam protiv kokica. Nastavi. Drago mi je što ti se sviđa, Zak. Ti nisi tako dosadan kao Lily. Ni meni se to ne sviđa. Sakriću se ispod kišobrana. Nadam se da će mi to pomoći. To je to. Vreme je isteklo. Tako brzo. Tek smo počeli. Evo mog crteža. A evo mog. Jao, potpuno sam zaboravio da moram da crtam. Žao mi je, nemam ništa. Pa, onda je Emma pobedila. Ima najlepši crtež. Gubitnici, pobedila sam. Sad je aparat za kokice moj. Kako ukusno. Hvala što si dala nama malo, Emma. Predlažem da naučimo i Jess da se deli. Dosta, prestanite. Kakav veliki ukusan hamburger. Sviđa mi se takva nagrada. I meni. Spremna sam odmah da je pojedem. Gladna sam. Jao, izgleda super. Hajde brže da počnemo. Dobra ideja. Teško je i meni da gledam taj hamburger. Odmah bi ga pojeo. Opa, čili. Mislim da je najbolje da to nikome ne pokažem. Sad više neću da ga jedem. Možete slobodno da se borite za njega. Vreme je krenulo. Spremni smo. Već sam izmislila kako ću da slikam. Treba mi je uljana crvena boja. Ova će biti taman. Uz njenu pomoć napravit ću ravne konture. Izgleda dobro. Već mi se jako sviđa. Sad ću da dodam zelenu. Kako se lepo slažu ove boje. Super. A sad ću uzeti žutu boju. Bože, ovo je najbolje što sam ikad crtala. Da, nije loše. Moram i ja nešto da smislim. Znam. Imam maskicu za slušalice u obliku hamburgera. Mislim da će mi pomoći. A sad ću staviti različite boje i napraviti otisak na papiru. Sigurna sam da će ispasti super. I što je najvažnije, napraviti takav crtež je vrlo jednostavno, tako da ću sigurno uspjeti. Eto, moj domaći pečat je skoro spreman. Vreme je da ga isprobam. Samo ću pritisnuti i sačekati par sekundi da vidimo šta je ispalo. Wow, tvoj crtež izgleda prelepo. Baš si se dobro snašla. Mislim da i ja imam savršen plan. Ja ću crtati hamburger tačkama. Samo ću da cedim boju na papir kap po kap. Mislim da izgleda veoma lepo. Moj plan je uspeo. Lepinje je gotovo. Punje je također. Za sir će mi trebati žuta boja. Ja sam oduševljena svojim crtežom. Cindy, rano se raduješ. Izgleda da je Kate zaobišla nas dve. Njen hamburger izgleda baš realno. Baš ga je lepo nacrtala. Monika, šta to radiš? Sve si razmazala. Izvini, zaboravila sam da je to crtež. Prestanite da se svađate. Vreme je isteklo. Stop. Već? Pa dobro. Ja sam spremna. Iskreno, ne sviđa mi se. Sigurno ti se ni moj crtež neće svidjeti. Pokvaren je. Upravo si, ružan je. A moj? Izgleda baš slatko. Bravo, Cindy. Čestitam. Hvala. Gdje je moj hamburger? Evo ga, doneću ti. Super, izbliza izgleda još bolje. Tako sam gladna, brzo ću ga pojesti. I ja bih htjela da ga probam. Ne razumem, šta je to? Čili? Sad će da počne požar. Monika, upravo si. Mnogo mi je vruće. Gorim. Dajte vode. Čekaj, sad ću doneti. Evo, cela kanta. Drži se, Cindy. Kakvo olakšanje. Hvala, Kate. Polako, polako, smiri se. Spasila si me, nikad te neću zaboraviti. Jel mi se čini ili je ovdje mnogo dosadno? Nadam se da ćete novi iPhone nasmijeti, Zak.
Počni da crtaš. Ako se potrudiš, osvojit ćeš ga. Džabe se trudiš i ja ću ga dobiti. Pogledajte kako brzo crtam. Pazi, Lili, nemoj da bacaš olovke u nas. Ova će mi trebati. Joj, kako je vruće. Pržeo sam se. Morat ću da nađem nešto drugo. Ova olovka će biti tamo. Koga zanima vaši glupi crteži? To je prošli vek. Uradit ću nešto bolje. Treba mi makaze. Treba da isečem papir i onda da ga stavim ovdje i ovdje. Gotovo, stop. Vreme je tako brzo prošlo. U redu, spremni smo. Evo mog crteža. Moje bolje, zar ne? Mislim da je ipak moj. Biram Lili. Pobedila si. Ovaj telefon je tvoj. O ne, pada. Lili, tako si smotana. Čestitam, razbila si novi telefon. To nije fair, slučajno sam. Prestanite da se smijete, to uopšte nije smiješno. Nova nagrada je već ovdje. Sad ću da proverim kako funkcioniše. Uhvatio sam slatkiš. Kit Kat, cool. Andy, zar nisi ništa zaboravio? Zapravo mi smo ovdje i to je naša nagrada. Jao, da, tačno, izvinite. To je aparat sa slatkišima. Super je. O da, moram ga dobiti. Mislim da to neće biti lako. Svi ga želimo. Ali dobit će ga samo jedan. Možete da počnete. Vreme je krenulo. Zašto ne vidim ništa? Izgleda da ćemo morati da slikamo sa zatvorenim očima. Upravo si, Lucy. Mislim da će biti zabavno. Počnite. Zaboravio sam da ne vidite ništa. Treba vam zvuk. Igra je počela. Moram da požurim. Već sam uzela pravi flomaster. Nisi prva, Cindy. Ne zaostajem od tebe. Ni ja nisam ništa gora. Bitna je ne brzina, nego kvalitet. A ja crtam mnogo dobro. Već sam nacrtala pola aparata. Mislim da je spalo ravno. Moram da proverim. Jao, Cindy stvarno dobro crta. Moram da se umešam. Neću joj dozvoliti da pobedi. Treba će mi vatra. Zapalit ću njen crtež. Vidimo šta će onda reći. Vatra, super. Vreme je da ispunim svoj pakleni plan. Moram sve uraditi tiho da niko ništa ne primeti. Sad njen crtež nije tako dobar. Svaka mi čast. Sakriću to i pravit ću se da nemam nikakve veze s tim. Ne razumijem zašto ovdje miriše na paljevinu. Nadam se da mi se čini. U redu, moram da nastavim da crtam. Ne mogu da slikam sa zatvorenim očima. Uopšte ne razumijem šta radim. Zašto si me gurnula? Uništit ću tvoj crtež. Eto ti. Skloni ruke s mog papira. Moram da pobedim. Nećeš me sprečiti. Jao, vreme je isteklo. Tišina. Prestanite da se tučete. Moram da vidim vaše crteže. Jao, da, povezani su vam oči. Zaboravio sam. Nadam se da mi je lepo ispalo. Evo, pogledaj. Ne razumijem zašto je moj papir izgoreo. To više nije važno. Važan je rezultat. Lucy, ovo izgleda ružno. Ne sviđa mi se. Ali trudila sam se. Zaslužila si to. A kako ti se sviđa moj crtež? Malo je boli, ali nije ni on dobar. Lucy je za sve krivo. Upropastila mi je crtež. Kakav neobičan stil. Bravo, Cindy. Oduševljen sam. Pobedila si. Sada je ovaj aparat tvoj. Hvala, drago mi je. Dolazim. Izvoli. Uzmi ga. Sad ću da ga isprobam. Počinjem. Pokušat ću da uzmem Twix. Mislim da sam uspjela. Još malo. Nije loše, bravo. Izvukla sam ga, super. Imam srećnu ruku. Moram da nastavim dok imam sreće. Sad ću da izvučem Kit Kat. Opet sam uspjela. Bože, koliko slatkiša. Danas je definitivno moj dan.
Želim još? Okay. Presrećna sam. Evo vaše nove nagrade. Ljuta paprika. Jel vam se sviđa? O ne, samo ne ovo. Ne želim da se borim za nju. Morate, nemate izbora. Pa šta da se radi? Moramo to da uradimo. Počet ću sa crvene boje. Emo, stani, šta će ti to? Zak, ne moraš da se trudiš. Naprimjer, ja sam slučajno prosila boje na papir. A kod mene uopšte ne ispada lepo. Kakva šteta. Shvatio sam šta hoćete. Ups, prosuo sam vodu. Kakva šteta. Tako sam hteo da nacrtam lepu papriku. Šta je to? Ispala je savršena paprika. Ne mogu da verujem. Samo ne ovo. Ne treba mi pobjeda. Čestitam, Zak, ti si najbolji. Nagrada je tvoja. Mi te sigurno nećemo zaobići. Kod mene je uopšte ispala ruža. I moj crtež također ne valja. Tako sam se trudila, nemam pojma kako se to dogodilo. Ja, gotov sam. Kakav sam baksuz. Zak, tišina, nemoj biti tako nervozan. Samo moraš da pojedeš čili, ništa strašno. Hajde, Zak. O ne, mnogo je ljuta. Gorim. Hitno mi treba voda. Ova će biti taman. Zašto je tako odvratna? Povratit ću. Jadan, Zak, danas nije tvoj dan. Zdravo, jel se ovdje slikaju? Da, uđite. Samo sklonite sve iz ruku. Ne izgleda lepo. Ne, želim da me slikate sa svim tim stvarima. Baš ste čudni. U redu, kako god želite. Nasmiješite se. Zašto nikog nema? Zar niko ne želi da dobije lepu fotografiju? Evo me. Hajde da me slikate. Dobro, ali zašto ste u pidžami? Prvi put vidim da se neko želi slikati u tome. Ali nema veze. Mogu da se presvučem, nije problem. Sad ću. Pa, jel sad izgledam bolje? O da, sada izgledate odlično. Slike će biti mnogo dobre. Sad čekajte. Još par slika. 1, 2, 3, idemo. Odlično. Gde ste naučili tako da pozirate? Jeepers creepers. Čekaj, ne stižem da te slikam. Malo sporije, molim te. Pa, dobro, može ovako. Slike su baš dinamične. Hvala, znači mogu da obučem pidžamu i da nastavim da spavam. Konačno. Vidimo se. Jeste li spremni da me slikate? Ali niste čak ni očešljeni. Pošto, mama je rekla da sam najlepši i da na svim slikama ispadam prelepo. Ja, stvarno si prelep, ali u životu te je teško gledati. Gotovo, uzmi slike i odlazi odavde. U stvari, daj još jednom da te slikam. Ja, ne mogu da verujem. Kako to radiš? Šta radim? Nema veze, hajde, idi odavde. Zdravo, došla sam da me slikate, ali ne znam kako da stanem. Pitala sam drugaricu, a ona mi je rekla da pitam vas. U redu, uđi, sedi. Dobro. Eto, kažem vam, moram da izaberem neku pozu. Hoćete li mi pomoći? Morate da pomažete svojim klijentima. Ali nemam toliko vremena. Recite mi, jel tako izgledam lepo? Ili je bolje da stavim ruku ovdje? Smirite se. U stvari, znaš šta? Neka kamera samo odluči kako da vas slika. Završili smo, možeš da ideš. Hajde, odlazi. Čekajte, stvarno mislite da sam lepo ispala? Ili možda još jednom da me slikate? Mogu da stanem drugačije? A jel mi dobra frizura? Mogu da vežem rep? Šta mislite? Čekajte, kako smo završili? Želim još da se slikam. Molim vas, slikajte me još jednom. Molim vas. Bravo, treba mi slika. Aj, moram da izgledam savršeno.
Ali šta će vam toliko odeće? Mislim da je dosta onoga u čemu ste došli. Ne, moram da pokažem svu svoju odeću. Šta je bolje, košulja ili haljina? Ne znam, svejedno mi je. Tako je, upravo ste, moram da obučem sve da bi svi vidjeli kako sam lepa. Da, izgledate kao da ste na severnom polu. Šta će vam toliko odeće? Ne, to je nemoguće. Konačno ćemo imati zajedničku fotografiju. Ne, nećete. Ne mogu da vas slikam zajedno. Slikat ćete se odvojeno. Što? Ali htjela sam sliku sa Zakom. Ne plaći. Molim vas, slikajte nas zajedno. Platit ću vam. U redu, samo se neka smiri. Juhu, imat ćemo zajedničku sliku. Vi ćete imati sliku, a ja ću imati pare. Ja, povratit ću. Što? Nećeš da se slikaš sa mnom? Zašto? Hoću. Ne, nećeš. Zašto me lažeš? Eto ti. Dosta mi je. Raskidamo. Dobro, više ne moram da trpim tvoje kukanje. Izlaz je na drugoj strani. Sam ću ga naći. Doviđenja. Napokon pauza. Zdravo. Jel se ovdje slikaju? Da. Jel nije problem ako budem sa sendvičem? Mnogo sam gladan. Baš me briga, ovo je vaša slika. Pa dobro onda. Pa, jel gotovo? Ne mogu više da sedim. Op, voda. Uzet ću malo. O, šta? Sav si u kečapu. Stvarno? Nisam ni primetio. Nema veze, poješću ga. Odvratno. Dobar dan. Treba mi nova slika. Jeste li tu? Hej, joj. Ovdje sam, da, pazite. Nema veze, samo loše vidim, izvinite. Ali ne brinite, sve je u redu. Uspjela sam čak i stolicu da nađem. Samo što ne gledate u kameru, morate da se okrenete. Gdje ste? Sad ću vas sama okrenuti. Odlično. Recite sir. Pa, jesam lepo ispala? Da, mnogo. Samo treba da se nasmete, inače ćete izgledati tužno. Da se nasmijem? Lako. Pa, jesam li sad lepa? Mnogo. Vreme da odete. Zadržavate red. Da, pomoći ću vam da pronađete izlaz. A slike? Dajte da ih vidim. Kasnije ću vam ih poslati. Nije lako raditi sa takvim ljudima. Da li je vaša kamera spremna da vidi pravo čudo? Jao, tako samopouzdane ljude još nisam vidjela. Moje slike će definitivno postati najbolje u vašoj karijeri. Poza pantere, poza mačke. Kako sam lepa. Stvarno si prelepa. Aha, hvala Bogu, nisam kao ti. U redu, ovo je previše. Neću dozvoliti da me vređaš u mom salonu. Zato te molim da ustaneš i da odeš odavde. Odmah. Napolje. Zdravo, želim da moje slike budu mnogo smešne. Pogledajte kakve face mogu da napravim. Jao, ove slike ne valjaju. Možete ih staviti samo na Instagram. Čekajte, možete li barem malo da sedite mirno? Mogu.
Mogu da probam. Nadam se da ću uspjeti. Nije uspjelo. Šteta. Pa nema veze, ali imam smešne slike. Zdravo. Vidim da niste prištljive. Da li bi mogli da se nasmijete? O ne, ne tako jako. To je previše. A ovako izgledate tužno. Napravite običan izraz lica. Dosadno, ali moglo je biti gore. Možete da idete. Doviđenja. Treba mi slika. Zdravo, prvo morate skinuti sve sa glave. Kopuljaču, lako. Da, ali to nije sve, još treba da ga vratim. Nema problema, odmah. Obožavam svoj posao. Da, danas je bio težak dan. Hvala.